Đavo se trudi da upropasti porižnika. Starče, nekada se iskušenja ređaju jedno za drugim i ja jednostavno nemam snage za sve to. Reći ću ti kako izvežneš iskušenja. Hoćeš i da prihvatiš to što će ti reći da. Jedino rešenje tvog problema jeste da postaneš saveznik đavola. Što se smeješ? Ne sviđa ti se to rešenje. Pazi šta ću ti reći. Koliko se više čovjek bori, toliko više ima iskušenja i teškoća. I koliko više pokušava da izbegne iskušenja, toliko silnije protiv njega ustaje đavo. Nekada je naš život protivan evanđelju i kroz iskušenja, samo ako umemo pravilno da ih iskoristimo, pruža nam se mogućnost da naš život postane evanđelski. Starče, ponekad se hvatam za neke nebitne stvari, a potom nemam volje da se trudim za nešto uzvišenije. To su sve samo mine koje postavlja neprijatelj da bi uništio vojsku. Kada vidi da ne može da nanese neku drugu štetu podižniku, đavola gleda da ga upropasti nekim beznačajnim stvarima. Osim toga, znaj da postoje i majušni đavolci koji mogu da nanesu ogromnu štetu. Jednom su upitali nekog takvog malog đavolka: dobro, šta ti možeš da učiniš? Šta ja mogu da učinim? Brsim konce šnajderkama i obućarima i dovodim ih do besnila, odgovori đavolak. Najveće sablazni nastaje od beznačajnih stvari, ne samo među nama, već i među državama. U ljudima koji se trude da žive duhovno nema nekih ozbiljnih povoda za sablazni. Đavo samo sitnice koristi kao povod. Psihički slama čoveka nekim glupostima, detinjarijama, potom njegovog srca čini šta hoće, pa tako čovjek postaje poput panja, bezosećajan i umrtljen. Starče, zašto kada ustanovim neki red u svom duhovnom životu i počnem da se trudim sa dobrim nastrojenjem, brzo gubim kontrolu nad sobom i vraćam se na staro? A ti kao ne znaš, kada shvati da delamo duhovno delo, đavolk okreće dugme na drugi program. Tako kada ustanovimo jedan poredak u sebi i počnemo da se trudimo u nekom redu, nađemo se u nečem sasvim drugom. Ako ne pazimo, to primećemo tek posle nekoliko dana. Stoga podižnik uvek treba da ide nasuprot đavolu, naravno s rasuđivanjem. A uz to da ga prati neki iskusni duhovnik. Da li se Satana bori protiv čoveka koji ne radi na sebi? Satana ne ustaje na mlake ljude, već na podižnike da bi ih iskušao i uništio. Ne gubi vreme na borbu protiv onih koji sami ne delaju fino duhovno delo nad sobom. Protiv onoga ko šije iglom, on šalje đavola sa iglom. Protiv onoga ko se bavi finim rukodeljem, šalje đavola koji se bavi finim rukodeljem. Protiv onoga ko se bavi prefinjenim vezom, šalje đavola za prefinjene akcije. A protiv onoga koji grubo radi na sebi, šalje grubog đavola. Protiv početnika šalje đavola početnika. Ljudi istančanih duša, usrdni i osetljivi, treba mnogo da paze, jer đavo tu može da umeša svoje prste, čineći ih još osetljivijim, pa tako mogu da dođu i do uninija ili čak, ne daj Bože, i do samoubistva. Đavo nas, ljude, postiče da idemo protiv naših bližnjih i da se svađamo sa njima, ali on sam nikada ne ide nasuprot čoveku. Nemarnog čini još nemarnijim, uspokojava ga pomišlju. Boli te glava, bolestan si, nije ništa strašno ako ne ustaneš na molitvu. Pobožnog čoveka đavo čini još pobožnijim da bi ga gurnuo u gordost, ili ga podstiče na podig koje preko njegovih snaga ne bi li se premorio, a potom ostavio svoje duhovno oružje i predao se. Taj nekada veliki trudbenik, nemilosrdnog čini još nemilosrdnijim, a osetljivog čini preosetljivim. Koliko ljudi, neki zbog osetljivosti, neki zbog napetih nerava, pati od nesanice, gutaju tablete ili se muči i propadaju po bolnicama. Danas je prava retkost naći uravnoteženog čoveka. Ljudi su postali poput baterija, većina njih je nekako naelektrisana. Naročito oni koji se ne ispovedaju potpadaju po demonski uticaj. Imaju jedan demonski magnetizam jer na njima đavo ima vlast. Malo je onih mladića, devojaka ili odraslih ljudi u kojih je pogled miran. Đavoimanost. Znaš šta je to đavoimanost? To je kada ne možeš da se sporazumeš sa ljudima.